Svi strahovi su povezani sa strahom od smrti, jer je to ključno egzistencijalno pitanje. Iz njega se razvijaju svi drugi strahovi, koji najčešće prerastaju u fobije. Pojedini se plaše neuspeha, drugi uspeha, a najčešći su strahovi od zmija, buba, visine zatvorenog prostora, mraka, pa čak i od javnog nastupa. Da li je prisustvo straha uvek pouzdani pokazatelj da smo u opasnosti? Kako se prevazilazi strah, a kako fobija? Gošća 150 minuta na ovu temu je doktorka Tatjana Vlašković, psihijatar i psihoterapeut. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Hvala, bolje vas našli. Ajde da napravimo prvo razliku šta je zapravo strah, a šta je fobija. Pošto čini mi se da ljudi ne shvataju do kraja, misle da je fobija strah koji može da se prevaziđe onako poprilično lako. Strah je naš urođeno osjećanje koje nas, da kažem, čuva od nekih opasnih situacija. Ali kad taj strah postane iracionalan, preteran, onda može da ode do nivoa fobije u smislu da izbegavamo neku situaciju, objekat, živo biće, zato što ga se totalno plašimo, mislimo da je opasno po naš život. Da li je moguće prevazići fobiju na neki jednostavan način? Iz ličnog primjera znam da poznajem ljude koji su pokušavali na 1001 način da prevaziđu fobiju i išlo se toliko daleko da se čak razmišljalo i o hipnozi. Ima i toga. To je, da kažem, jedan od zvaničnih načina lečenja fobija, ali postoji neki, da kažem, pre toga načini kognitivno-behavioralna, onda postepeno izlaganje da se ne bi dodatno ljudi traumatizovali. Tako da imamo neke fobije koje nisu toliko bitne jer sa tim nekim objektima ne dolazimo tako često u kontakt. Ali ako imamo fobije od zatvorenog prostora, od otvorenog prostora, usled napada panike, na primjer, od javnih nastupa i ostalo, to može da bude problem zbog funkcionisanja. I onda moramo da to rešavamo. Ali korak po korak i jako postepeno da se ne bi ljudi još više zatvorili. Kako prepoznamo da je nešto iracionalan strah? Jer pretpostavljam da kada posmatrate sami sebe, već to znate, ne možete sami da prepoznate da li je u pitanju strah ili fobija, iako ljudi možda imaju fobiju, možda i ne žele sebi da priznaju da su stigli do stadijuma fobije. Tako, uglavnom se izbegava nešto od čega se, ne kažem, ne plaši, nego imaju fobiju i onda na taj način nauče da žive. To može da bude do nivoa nekog invalidiziranja, da ne izlazi iz kuće, na primjer. I onda im treba neka pomoć ili neka podrška ili neko od bliskih osoba da bi izašli napolje. I onda to ih dodatno napravi zavisnima, što nije dobro. Tako da, kad nam pravi problem u svakodnevnom funkcionisanju, onda treba da se potraži pomoć. Da li je priznanje 50% rešenja, kao što važi za, recimo, neka psihološka stanja? Kada kažete sebi, da, ja sam to i to, kažu da je to već 50%, odnosno da je dobar iskorak ka pronalaženju rešenja. Naravno, naravno. Mnogo je bitno da shvatimo u čemu je problem. Mada ti ljudi koji se plaše i koji imaju strahove i te takozvane neuroze, anksiozne poremeće, vole da pričaju o svojim problemima jer im na taj način bude lakše. Ali na taj način ne rešavaju jer mogu još dodatno da uđu u problem. Tako da treba da se obrate stručnom licu da bi se to rešilo. Koliko dugo je potrebno da se reši neka fobija? Sad znam da je pitanje paušalno zapravo, jer zavisi od toga koja je fobija u pitanju. Zavisi koliko dugo traje. Naprimjer, često strah od pasa krećeš od detinjstva ako smo imali neku traumu ili ako se naši roditelji plašili pasa pa su nam preneli taj strah. Ako je nešto, da kažem, situaciono, to može brže da se reši, ali ako je nešto, da kažem, dugo traje i, da kažem, zapušteno, onda tu treba više vremena. Nekoliko meseci, pa ne treba nekako da budemo tu ograničeni, nego kad vidimo napredak, tako napredujemo. Koliko je uputno rešavati to sam? Vrlo konkretno, spomenuli ste strah od roditelja koji se prenosi na decu. I kada shvatite da se vaše dete plaši psa, vrlo konkretno uzet ću isti primjer koji ste vi dali, da li je uputno to dete sada gurati mu psa, stavljati ga u prostoriju sa psom, pokušavati na taj način da se reši problem? Ne, prvo da se priča o tome na nivou imaginacije, odnosno zamišljenja, pa da ga pitamo čega se najviše plašiš, pa onda da bude iz daljine da vidi neko malo kuće, pa možda lutku, plišano i tako postepeno da se dozira i onda kada vidimo da se dete sve manje i manje plaši, onda dođemo do nekog psa koji zaista i nije opasan da bi naučio. Ali to zaista ide jako postepeno i to treba i roditelji nekada se izmeste da oni ne bi dodatno taj strah preneli na dete. Hajde da pogledamo. Jedan od načina da pobedimo neku fobiju jeste da se sa njom suočimo, kao što ste čuli. Andrijana, da li si ti spremna da učiniš tako nešto? Jer ja tačno znam gde se ti sada nalaziš, ali ćeš reći našim gledalcima i reci nam odmah i zašto je to zapravo problem za tebe.
Miloše, ne mogu da kažem da sam u potpunosti spremna, ali sam rešena da pobedim fobiju od zmija. Nalazim se u javnom akvarijumu i tropikarijumu. Sa mnom je Branimir Jakovljević. Dobar dan. Recite mi kako ljudi reaguju kad uđu ovde u ovu prostoriju, a ne znajući da imaju strah? Dobar dan. Eto, otprilike, bih slobodno da kažem tako kao ti. Pošto si došao otprilike sa nekim strahom koji ja ne mogu da objasnim, ali vrlo često ljudi dođu sa vrlo sličnim i još gorim strahovima. I šta se desi ovde? Ovde, ovo mesto služi da bi te strahove odagnali. Ovo je mesto, inače, gde se rađaju srećne misli. Prema tome, samo srećne misli i ove divne životinjice će pomoći nama i pomoći našim strahovima koji su ko zna sa koje strane stigli. Nije mi prijatno da stojim u ovoj blizini zmije, ali da li može zmija da oseti moj strah? Životinje da, mogu definitivno da osete strah, ali s obzirom da se ovde one iznose i da su stalno porukava, makar jedan put nedeljno, one su navikle na ljude, navikle na sve. I zaista smo ovde imali dosta nekih interesantnih dešavanja. Ljudi su došli sa nenormalnim strahom, na kraju su se slikali sa životinjama. Dođe mama koja se tako plaši, ne sme da uđe u prostoriju, kad vidi svoje dete, koje dođe i bukvalno trči da se slika sa životinjama, onda kaže, pa eto, i ja bih mogla da se slikam sa ovom zmijom. Prema tome, da, strahovi su problematični, ali strahovi služe da bi se prevazišli. Kako ih opustite, šta im kažete? Pa prvo i osnovno, prosto, šta ta životinja jede? Pa jede miševe. Pa da li ste vi miš? Vi niste njoj plen. Prema tome, ako joj niste plen, nemate ni jedan jedini razlog da se bojite. Prema tome, kad životinja bude ovako rukama, ona se generalno vas plaši. I vi ste za nju predator, uljez, šta god to bilo. Prema tome, nemate nikakve potrebe za tim. Evo, ovde imate prilike da vidite jednu zmiju koja mi je ušla u košulju, glava je ovde, rep je ovde, jednu bradatu agamu koja je ovde na mom ramenu, tarantulu koja se nalazi iznad akvarijuma. Mi smo azil za napuštene kućne ljubimce i ovi kućni ljubimci to poštuju i druže se sa svima nama i pomažu nam. Eto, pomozite nam i vi takođe da ovaj naš azil za napuštene kućne ljubimce opstane. Pomozite vašim donacijama, vašim dolaskom ovde i što je najbitnije, dođite da zajedno prevaziđemo vaše strahove. A samo mi recite, kad se nađemo u prirodi, ipak je to drugačije, ovde sam u kontrolisanom okruženju, ali u prirodi da mi neka zmija prepreči put, kao što i jeste moja trauma iz detinjstva, kako to da prevaziđem? Evo sad ću vam reći, još lakše. Šta treba raditi u prirodi kad naiđete na životinju? Prosto ništa. Ona jako dobro zna šta treba da radi, ona zna šta treba da jede, gde treba da bude. Mi smo ti koji smo uljezi i ono što je jako bitna stvar, treba ih poštovati kao naše sunarodnike, paziti gde se gazi, paziti šta se radi, jer šta se dešava? Evo ja ako vas sad nagazim, vi ćete skloniti nogu i reći skloni se od mene. A šta ako nagazim zmiju? Ko je njen jedini odbrambeni mehanizam? Pa da se okrene i da vas ugrize. Prema tome, vodite računa o njima i one su naši prijatelji, oni su naši sunarodnici i stanovnici divne planete, zemlje za koju bi stvarno mogli da sačuvamo, pa makar ovako kako jeste. Hvala, hvala puno na svim objašenjima. Miloše, ja još nisam spremna da dodirnem zmiju, iskreno. Andrijana, ja se divim tvojih hrabrosti i rešenosti. Koliko ti je pomogla rešenost? Koliko ti je uopšte pomogla ova priča sada? Evo, napravila si jedan veliki iskorak. Mi upravo u studiju pričamo o tome kako je rešenost i priznavanje da imaš problem 50% rešenja. Iskreno, ponosna sam na sebe što sam uradila ovaj jedan veliki korak. Sad, možda bi mogla i drugi, ali ne bih baš da izlazim potpuno iz zone svog komfora. Da li, s obzirom da znam da imaš decu, da li ćeš sada biti u situaciji... Dobro, u redu je. Pipnula si zmiju. No, ovo je preveliki korak, moram da priznam. Hteo sam da te pitam, ali s obzirom da si pipnula zmiju, možda i da te ne pitam. Da li ćeš dete voditi sada u tropikarijum da se upozna sa našim sunarodnicima, kako je rekao tvoj gost? Mislim da hoću, zato što mislim da je dobro na vreme početi ukoliko uočimo neki strah. Znači, da se na vreme sa njim izborimo, a ne da čekamo kao ja ovako neki moment. Andrijana, hvala mnogo na uključenju i još jedan put čestitam na hrabrosti i rešenosti pre svega. Evo, nastavit ćemo razgovor ovde u studiju. Evo, rešenost, pričali smo o rešenosti. Jedno je kada nešto izgovorite, ali ima taj moment
a to je da rešite da nešto kažete i priznate sebi. To je za svaki problem u našem mentalnom zdravlju. Kada shvatimo da imamo problem, to je pola, da kažem, rešenosti i onda na taj način mi sebi pomognemo. Kada odbacujemo problem, negiramo realnost, negiramo problem, onda samo nekako na taj način produbljujemo. A inače, glavni strah, kao što ste rekli, glavna fobija je fobija strah od smrti. I sve ove fobije koje se nadograđuju su u stvari preteča toga, znači da se mi u stvari plašimo smrti, jer sve nam to izaziva neku opasnost, ali treba biti realno šta od toga može da nam izazove smrt, neku smrtnu opasnost, a šta ne. Strah od visine, od dubine, na primjer, i tako. I neki nepoznati situacije. Da, ali ako sam vas dobro razumeo, zapravo i nije loše imati strah, zato što nas ono država u životu, odbrambeni mehanizam. Problem je onog trenutka kada strah pređe u fobiju. Kako možemo da prepoznamo taj moment? Koje su to fizičke manifestacije? Jer jedno je kada se uplašite nečega, to traje par sekundi, onda shvatite da je to nešto prošlo. Međutim, čini mi se da fobija ima dugotrajnije efekte. Jeste. Čim se pomisli na tako neki uzrok fobije, osoba može da ima bukvalno napad panike u smislu drhtanja, preznojavanja, ubrzanog rada srca, knedlu u grlu, do toga da prosto se totalno blokira i da ne može ništa ni da kaže, ni da uradi, jer to kreće iz onog fight or flight mehanizma da preživimo. A sem toga postoji i freeze i submission. Znači imamo još ta četiri načina na koji se borimo sa nekom opasnošću. Tako da na pogrešan način se aktivira taj adrenalin koji nam inače pomaže da se spasimo. Ali kad nema realne opasnosti, onda nastane napad panike. Koliko je bitno rešavati fobije? Vrlo konkretno vas pitam, zato što sam shvatio da, evo sad pričajući sa vama, da zapravo fobije mogu da utiču na naš socijalni, ali i na emotivni život između ostalog. Tako je. Može da utiče na celokupno funkcionisanje. Ljudi prestaju da idu na posao, izbjegavaju kućane, znači može da bude jako nezgodno, tako da je jako važno koja je vrsta fobija, kao što sam rekla, koja je bitna za funkcionisanje što pre. Ali jedna fobija može da pređe u drugu, znači da se samo nagomilavaju, što je veliki problem. Tako da kad jedno krenemo da rešavamo, onda je to put ka razrešenju mnogih drugih problema. Doktorka Vlašković, hvala vam najlepše na gostovanju u 150 minuta. Hvala vama.